On je uvek vedar, raspoložen, spreman za šalu, prepoznatljiv po osmehu, a kakvog je raspoloženje ponedeljkom rano ujutru? I da li mogu novinski naslovi da mu nekako skinu osmeh s lice? Vidjet ćemo upravo sada Vojislav Bojan Nedeljković, radiotelevizijski voditelj, naš kolega. Dobro jutro, kako si? Zdravo, zdravo Srđane, dobro došao. Ponedeljak, jutro, minus, poledica. Svi oni koji se spremaju da krenu, zaista nek obrate pažnju, jedan iskren savjet. Govorim na potezu od Zemuna do ovde, do Dedinja, do vaše televizije. Klizavo. Klizavo. Jeste ona fina, ona pokorica koja se ne vidi baš najbolje, ali možda bude opasno. Tako da zaista jedan topao savjet u hladno decembarsko jutro da obrate pažnju. I treba da se čisti staklo na kolima. A zamislite na kopalniku, minus 10. Na kopalniku? Jeste, da. Minus 10. U Beogradu si rekao koliko malo? Nula je kod nas. Nula negdje? Nula, da. Nula tamo gde se meri, ali to uvek varira. To ti je dva stepena gore dole. Da, zavisno si koji deo grada, što se kaže. E, kako si ti? Šta ima novo kod tebe? Pa nema ništa posebno, eto tako, to što reče ti malo prije u najavi. To radio, televizija, pa u krug, što se kaže. Od jednog mikrofona do drugog, ovako pa u krug, da. Da, šta je mirnije, šta je lakše, šta je, šta tebi više prija, šta je opustenije? Pa znaš kako, televizija malo zahteva to malo pripreme što se tiče toga i sponjeg i ono što se dešava u prostoru i šta se vidi i tako dalje. Radio te bukvalno fokusira na ono što samo treba da kažeš i tu se igraš malo što se kaže mislima na drugi način. Transponuješ to što želiš da kažeš na jedan malo drugačiji način. Tu već ima malo pitanje dinamike i muzike koja teče pored tebe, ispred tebe, ispod tebe, posle tebe. I tu pravim neke te zvučne slike. Ja, eto, već, hvala Bogu, više od 30 godina. I to je onako to vojevanje na Radio S-u svaki dan, ono od 6 do 7 radnih danima. Ti si ujutru, ja sam kasno popodne. Ti se obraćaš onima koji ustaju. Ja se obraćam uglavnom onima koji se ili vraćaju sa posla ili idu neke kupovine. Većina ljudi mi kažu, čujemo te u kolima, jer radio zaista postao sad nekako najdominantniji u jutarnjim i kasno popodnevnim satima. Ali da li te ljudi kontaktiraju, pišu, šta ih interesuje, da li ih zanima samo kako si ti raspoložen i da im tu pozitivnu energiju neko prebaciš na njih ili imaju neke možda probleme ili neka pitanja za koje bi ti po neki put rekao pa zašto se time time bavite, budite vedri. Da, pa ima, ima. Mislim, evo ja sam nekako tako stvorio svoju sliku u javnosti da je to uglavnom neka, da kažemo, zabava ili tako nešto slično. I onda je to malo možda bude vremeno i opterećujuće. Ljudi to očekuju. Pa, znaš, aj kaži mi ono kako je bila, nisi uvek u fazonu za to, kao i tebi ovde ujutru, što baš nije svaki put lako da sve to pokreneš i tako i zimi da leti. Pa pitaju ljudi svašta nešto, onako imaju potrebe da, pošto ja imam jednu, da kažem, veliku grupaciju ljudi na društvenim mrežama, eto što se kaže, pre nekih 6-7-8 godina sam se ja tu negde uključio u sve to. I na toj mojej stranici koja se tiče moje emisije na Radio S-u Vojevanje, ima tu i ono pitanja i nekih želja, ima tu i zahteva, ima tu i pitanja za posao, tu ima onda pitanja nerešenih nekih... Molbi za pomoć. Pa molbi za pomoć i daleko bilo i sad to što se tiče i zdravlje ili pomoći lečenja nekog i tako dalje i tako dalje. Tako da se tu malo pobrkaju neki put lončići, a trebalo bi svakome izaći susjede, svako neko koji je odvojio neko vreme, nešto da te pita, valjda očekuje da mu ti nešto i kažeš ili već odgovoriš i tako dalje. Ja odgovorim ponekada bilo šta, samo da bih odgovorio, a neki put ako zaista sam u mogućnosti da uputim na rešenje ili da nekom da se javi, ja to i napišem i kažem, mislim. Ali nisam mali oglas za takvu vrstu problema, mislim tako. Dobro, ajde ti i ja sada zajedno da, hajde da podelimo jedne novine tebi i jedne meni, pa sad kome što zapadne. Ajde. Nekako mislim da je to... Pa znaš kako ja novine elektronski dosta čitam. Jedne tebi i jedne meni. Aha, a šta čitaš, šta ti interesuje? Pa znaš kako, ja listam sve, ja listam... Ja imam i... Kreni redom, ajde. Pa šta hoćeš? Pa od naslova, pa šta ti privuče pažnju, eto. Čak i ukrali ovde, najjači sastav dočekuje Vučića. Šta, da? Večernje novosti su. Pa ima večernje novosti, da, ono, kao nešto sam, pa sve jedno, da. Vidim da predsjednik putuje u Rusiju i vidim ovde neka visoka delegacija. Hoće biti izbora, šta misliš? Izbora? Pa, znaš kako, malo pa nešto se dešava. Ne mislim na ove lokalne, da. Pa, lokalni će biti u martu, valjda. Trebalo bi ovdje po zakonu, je li tako? Raspisat će ih, da. Da, bit će to. E, sad, da će biti i ovi drugih, pravo da ti kažem, ne znam,
Nisam vidovit, ne gledam ono što se kaže. Ali to negdje kod tebe S300, sigurno. Šta je tu? S300, evo ga, tu na naslovnoj strani. S300. Da će to biti jedan od rezultata tih razgovora koji se trebaju sad u Moskvi. Pa da, to su nešto što se stalno provlači po novinama, tipa, to je ono što nam je nedostajalo 99. Je li tako beše, koliko se ja sećam? Između ostalog. Između ostalog. To je taj raketni sistem. E, sad sa tim, dakle, sa to malo pauzom od tih nekih, eto, već 18 godina, sad se isto pominje da ćemo dobiti ovaj, što se kaže, tu pomoć i tako dalje. U tome bili su prvo migovi, je li tako? To je prošlo. Šest komada. I kažu, bit će i osam. Samo i druge zemlje. Dobro, ti si bliži vazduhoplovstvu. Mislim, to je tvoja neka ipak fela, ne bih se ja tu sad mnogo mešao. Nisi doduše u vojnom vazduhoplovstvu, ti si više u civilnom, ali sad ne znamo, će biti još, tako kažu. Biće još. Aha. Biće još, vojnik, da. A i biće taj S-300. S-300, to je za ljude koji ne znaju, pošto mnogi mešaju... Pročitaj što piše tu na naslovu. Predsjednik Srbije posjeti Rusiji, Putin nam definitivno daje S-300. Glavna tema sastanka dvojice predsjednika na Nikoljdan. A što kaže, daje ili prodaje ili poklanja? Pa ne znam. Ima tu neke odrednice preciznije. Pa ovaj viš četiri slova daje. Da, daje. Četiri slova daje, S-300. Mnogi naš ne znaju šta je, pa se vrlo često pominje u kontekstu, naš zvuči kao neki tip kola, modele ili ne znam čega. Kao Mercedes. Pa da, daš, kao nije, nego je protivvazdušna odbrana u pitanju. E sad, da li će... E, u stvari, ovdje evo piše na drugoj strani, će nam dati S-300, ali stvarno. Tako baš piše, ali stvarno. Ali ima sa zarezom, apostrof ovdje, ali stvarno. Aha. A koji ste to novine rekli si? Pa ovo je Informer. Aha, dobro. Evo, Politika piše na naslovnoj strani, otvoren novi klinički centar Niš u najmoderniju zdravstvenu ustanovu u našoj zemlji uloženo preko 50 miliona evra, 2/3 od kredita Evropske investicione banke, ostalo iz srpskog budžeta, to je rekao juče predsjednik Republike. Još ovaj dnevnik piše evropski put između regate i paketa, rat ubija i ljubav. I brak. Kina ruši petrodolar. Petrodolar? Da, petrodolar, da. Petrodolar. Pa to oni hoće da obrne zato što je sredstvo plaćanja, pa sad Kinezi hoće da obrnu to bude. Jeste gledao prenos juče, bio na televiziji? Nisam, imao sam nekih porodičnih obaveza. Otvoren je ogroman, da kažemo, klinički centar koji se gradio tu, zvali su ga Skadar na Bojani. Skadar na Bojani, da, nešto je bilo te priče. Pa znaš kako, dobra je stvar u smislu zato što takve stvari bi bilo dobro da ih bude što češće i što više u ovoj našoj zemlji, jer smo u manjku. Mislim, znamo da zdravstvo kod nas baš posljednjih decenija, šta ti je, neko dao vrelo nešto? Da, ne, nego je neki loš čaj. Mi pijemo ovdje čaj, ujutro po ove nešto nije baš po ovom ukusu. A malo je povukao više taj čaj, nešto? Pa ovo su neki ovi moderni čajevi, znaš, od džubira ili recimo tako nečega. Da, da, od humusa i toga. Pa da, malo čudni ukus. A elem, što se tiče zdravstva, znamo da smo u problemu posljednjih decenija. Dobro je da se nešto napravi i dobro je zbog naših ovih kadrova, jer po nekim analizama, koliko sam čitao, ne znam koliko su tačne, veliki broj naših, da kažemo, ljudi iz zdravstva, od medicinskih tehničara i sestara preko lekara, su otišli posljednjih dostoja. Pa da, dosta ih ide. I to odlaze ljudi koji su u 40. i 50. i 60. godinama, ne samo mladi. Kada nije baš vreme da se... Pa nekako, znaš, kao pakuješ nešto kofere sa 52, malo je ono čudno, ali je dobro da to postoji i da naši ljudi ono kao dobiju ono kao posao, što jako i da pacijenti zaista dobiju dobru priliku za ono dobro lečenje. E sada, što misliš, da li je pitanje zaista najnovije tehnologije ugrađena u taj klinički centar, kako će se snaći stari lekari, a kako oni mlađi? Verovatno će oni mlađi bolje da rukuju tom tehnikom i tehnologijom. Znaš kako, moramo se prilagođavati. Rekoh ti malo prije, ja sam pre nekih 6, 7, 8 godina ušao u neke tehnologije, društvena mreža, interneta, nove komunikacije, tako da će verovatno i ovdje morati da budu neki mali kursevi, prilagođavanje i tako dalje, ali bi bilo jako dobro da u ovakvom stanju, kako juče otvoren, potraje nekoliko godina, jer malo smo mi skloni da to malo onako neki put i da malo uništimo, malo se propasti, da se to malo ne održava i tako dalje. Ali mi ovdje u Beogradu recimo imamo također Skadar na Bojani kada su u pitanju bolnice, a to je klinički centar. Jeste. Koji je započen i
to je bio tada megalomanski projekat i najavljivan da će biti najbolji na Balkanu, na Balkanu najveći i na kraju nije završen. Nije, nije. Pa mislim, eto, moja supruga je bila isto ovde gost više puta kod vas ujutru, obzirom da radi u Zavodu za transfuziju krvi. To je naša omiljena doktorka. A ozbiljno? Znači, i Zavoda za transfuziju krvi. Hvala, baš mi je drago. Ona vam je lepo uzela krv ovde. I dobro, tako da, hoće ti kažem, žena mi je, da kažem, iz medicine oblasti, znam koliko im je ovako i teško i naporno i koliko im nedostaje uslova, ali zaista ljudi onako se trude i rade, bez obzira na sve te neke proteškoće koje imaju i materijalne prirode i druge, ali šta da radimo. Zašto su sve te naslovne strane iste kod tebe? Nisu mi sve iste. Ovdje si mi dao, ovo mi je Aloj Blitz. Aha, to je Aloj Blitz, ali ista naslovna strana. A to je u stvari plaćeni termin. A to je plaćen termin? Pa, verovatno. Čim si se naslovna strana, to je reklama za seriju. Ali ja sam u Alo video tebe i Jovanu kao reklamu, ali to je baner bio na internetu. To je na internetu, verovatno. Da, ali nisam ovdje ovaj video. Aha, vidiš, to je reklama za seriju koja počinje večeras na kablovskom kanalu. Jeste. Posebno mi, zato su i danas i Alo izgledaju... Isto, da. Znači, to je se platilo sve, jel? Pa, verovatno, da. Da, Ubice mog oca, to je ova serija što je bila na RTS-u, jel tako? Da, kažu, gledana je bila jako velika, sad je... I niko neće da kaže zašto sada na nekom kablovskom novom kanalu, šta se tu dogodilo. Mi smo probali da saznamo od glumaca koji su gostovali ovdje kod nas, pa niko neće da se upusti baš u diskusiju zašto to više nije na RTS-u, zašto je na novom kablovskom kanalu u kome će svakako doprineti serija gledanosti. Da, to je sad pitanje, kao pitanje tih nekih valja odnosa između prava na emitovanje, prava na ne znam šta, pa se onda kao skuba... Kako? Ili novca. Ili novca, da. Misliš da je pitanje. Da, pa moguće da je novac neki, vrlo često, viš kako si u pravu. Taj čudan faktor, misliš. Da, da, taj Feničana na ovamo, novac vrlo često presuđuje u tim stvarima, ali eto vidiš, neko će sada da to gleda samo, što znači da neće moći sad svi da vide, nego samo oni koji imaju taj kanal, je li tako? Jeste, da. Da. Ali to je nekako, kažu, na neki način i budućnost svega, tipa da će se zaista personalizovati sve to i da malo ovi veliki sistemi gde ti i ja radimo će vremenom, ali ne do tvoje moje penzije. Misliš, nego još kasnije. Ima još kada, nemoj da zabrinu si mi se u momentu, onako, tako si mi zadalo da će jednog dana to stvarno biti personalizovano na osnovu tih sprava raznih, kao što te stoji ispred tebe i sad da li je to kablovi, wirelessi, ne znam i tako dalje, i ljudi će namjenski gledati samo ovo. Mislim, i ova kompanija ima namjenske kanale svoje, koje ima, što se kaže, i u javnom metru, je li tako, kao javni servis, ili ima ono što se zove kablovski, onako namenski, ili streamizi po pitanju, hoćete te i to, hoćete filmske, hoćete realitije, hoćete muzičke, šta god ko želi. Tako da morat ćemo i mi onda da se naviknemo da nećemo uvijek imati nešto dostupno svuda, ono. A što je Blitz naslovna strana, molim te, samo to vidim. Pa isto koji ova. Ne, ne, ali okreni tu prvu plaćenu, pa ćeš vidjeti onda pravu. Pravu. Eto. Pa ovdje imamo da je Velja pravi Deda Mraz. Nastavnik fizičkog istočine izgleda kao pravi junak iz Laponije. Pa ovo je Velja pravi... Nastavnik. Ne, verovatno neki nastavnik, ne znam gdje piše. Ali deda se potrudio da liči, ovaj profesor da liči na Deda Mraza. I to je meni onako simpatično. Evo ga, deca zbog Deda Velje... Pravi profesor ili neki čudni nastavnik? Kako to tebi izgleda? Pa ne znam, kako ti kažem, nastavnik fizičkog istočine izgleda kao pravi junak iz bajke. Znaš šta, mislim da je onako školovanje, bar moja generacija je posle, svi smo naučili samo da učimo i da vrdamo. To je linearan jedan onako. Znaš, budi dobar u školi, nauči na pamet i tako dalje. A većina nekih ovako obrazovanja sa kojih sam se ja kasnije kroz život susreo sa ljudima koji dolaze iz nekih Skandinavija ili tako dalje, je mnogo pragmatičnije. Mnogo se to radi na onako direktniji način. Deca se tu negdje razvrstavaju po principu vole školu, ne vole školu, ko će da uče, neće da uče. Nisu svi zajedno na gomili. Imali smo gost ovdje koji su pričali o tom za nama čudnom načinu školovanja. Recimo,
prvu ocenu dobijaju tek u 15. godini. Nemaju nikada domaće zadatke. Insistiraju da nastavnika oslovljavaju imenom, takođe direktora škole. Dva sata moraju da provode u prirodi, bez obzira na vremenske uslove. Dosta imaju tog praktičnog rada. Recimo, deca su uvek bosa u školi, bez ikakve obuće, ako su dole pločice. I ne insistira se na garderobama, na ne znam čemu i tako dalje. Pa kažem, to je jedan onako pravac koji nama ovako deluje, pogotovo koji smo mi, ja sam rođen bre u komunističkoj zemlji. Tito pionir. Pa ja sam Tito pionir, ja položio u pionirsku gradu, 70. pionirsku zakletvu. Tako da, znaš, mora da prođe vreme da se mi malo prilagodimo na neke druge stvari i da moramo da zaista menjamo neke stvari, jer ne možemo ukalupljeno da prihvatamo. Zato kažem, možda ovo nije loša ideja, ne mogu da pričamo o nečemu, o čemu se radi, ali tako dalje. Ali deluje fino ovako da se... Ali deluje kao nešto što je malo izopšteno iz priče, ali ako radi čovjek svoj posao, dobro je. Srpski telegraf piše, šef mafije organizovao krvoproliće sa južne tribine, vodio hrvatskih huligane. Kamera zabeležila je dolazak Filipa Koraća, vođe škaljarskog klana u pratnji obezbeđenja. Pobegao kada je video da mu je plan propao. Da li je ovo toliko veliki incident da se danima već govori o tome što se dogodilo na jugu Partizana? Naše novine su zaista u stanju da određene stvari, mislim, nemoj zaboraviti na ovo što se desilo sa pevačicom prošle godine, koliko to već traje. Mislim, to je već više od godine i po dana. Mislim, to je već onako serija napravljena i ovo što se tiče ova utakmice, kako te kažem, to je nešto što potvrđuje pravilo kod nas. Ja sam mnogo puta bio na stadionu i kao svojevremeno klinac, gledalac, navijač, pa onda sam kasnije imao i poslovne obaveze jer sam radio kao, da kažem, animator, voditelj i tako dalje. Znam kakva je bila situacija na utakmici Srbije i Albanije kada su letele stolice oko glave. Ovo je nešto, ovo je sigurno propust neki napravljen u smislu bezbedonosnih rizika, procene i bilo čega. Tako da, kako ti kažem, to bi moralo, sad u kom pravcu sad to sve ide, ko iza čega stoji, ko je koga doveo, ko je kome platio i tako dalje. Tu će biti raznih sad verovatno tekstova, analiza i ostalih stvari. Mislim, tako da... E sada, pominje se mogućnost da na lokalu zajedno izađu Srpska radikalna stranka Vojislava Šešelja, SPS Ivice Dačića i Palmina stranka Jedinstvena Srbije, da su ovdje u novinama izračunali koliko lideri njih trojica zajedno imaju kilogram. Ovo, to je jako teška, to je teška stranka. Što misliš, koliko je? Čekaj, Šešelj, Dačić... Dačić i Palma. I Palma. Da. Čekaj, pa tu ima... Pa tu ima negdje oko 300 i nešto kila. Više. 385. 385, skoro 400 kila je težina te stranke, mislim, te koalicije. Koalicije. 400 kila, nije malo, mislim... Evo ti pogledaj, da. Mislim, znam ih ja, mislim, ko su ljudi, ali 140, 150, 95 kila. Ko ima 150? Molim? Ko ima 150? Ne, 150 ima Palma. Ima više od Šešelja. Pa, ja ih merio nisam ovako, ovdje bar piše, da je 150 kilo. Dnevnik danas, ekskluzivno za ovaj dnevnik, Bakir Izetbegović je bošnjački član predsjedništva Bosne i Hercegovine. On kaže, spreman sam na saradnju sa Vučićem, ali ne na štetu Bosne i Hercegovine. To je centralna nastavna strana, specijalno za danas, govori i Dragan Đilas. On kaže, sve zavisi samo od nas. Sonja Licht kaže, mi smo nesavršena i mlada demokratija. Koliko često čujemo da je demokratija kod nas nešto što je novo, da se još nismo prilagodili, da u svetu, u razvijenim zemljama postoje već 100 ili 200 godina, kod nas tek koliko? Pa ne znam od kad se vodi, mislim, ovi kažu da je pre bila demokratija. Kako ko vodi, mislim? Zavisi kako ko dnevnik koji vodi zabeleški. Kod nas se to vodi da je to nešto od 89. 90. To je od prvih više stranačkih izbora. I definitivno jesmo, kako da ti kažem, mnogo ima tu raznih i nerazumevanja i tumačenja pravila kako kad kome odgovara, u zavisnosti kada je ko na vlasti na svoj način to čita, praktikuje. Mene samo nervira naše noteranje uzusa jedni na druge, bez obzira ko je na vlasti, pa kad krenu da jedne druge kritikuju zbog nečeg ružnog, a onda to počne da primenjuje drugi. Ali to smo navikli. Pa navikli smo, mislim, to kako ti kažem, to ono ko Švaba tralala, mislim, tako da mislim da će se i to jednog dana promeniti, bojim se da će biti u to vreme
već memorijal V. Nedeljković, ali dobro, šta da radimo, mislim, kad tad doći će i to na red da se promeni. Traži me evo neki naslov za neki bioskop ili neku kulturu ili nešto. Pa, znaš kako, slabo toga ima ponekada preporuke to nešto, eto, kao sad Atelje 212, Balkan bez granica, Balkansko-arhitektonsko bijenale. E, znaš što je bilo dobra stvar? Sad za ovaj vikend, sajam nauke i tako dalje. Kažu da je bilo preko 30.000. Sad, da li je to neka mera prava stvari, da li je to dovoljno? Mlađih uglavnom, misliš? Pa, kažu, bio je i dan sa roditeljima. Ali bilo je zaista mnogo inženjera i projektanata i tehnologa. Bilo je mnogo lepih tih demonstracija, ali je ta negde se ja tu zakačio negde vest na nekoj 17. strani nešto. Kao, e, pazi, evo vas dvoje. Samo sad ti sam ovde, evo. A pa da, dobro. Da, viš kako je lepa slika, ali nije Photoshop. Mislim, ti piše neko nešto, ne. Hvala ti puno, Vojislav, što sam vidio sa nama ovoga jutra. Doći ti još, ali zove malo kad je toplije. Kad je toplije, misliš, da. Malo da doći ću ti ja ovde. Emisiju radiš popodne, radiš. Danas radim popodne, ono od 6 do 7. Sad ću malo da dremnem. Novina sam prelistao. Sad da pojedem neki lagani doručak, pa to je to. Blago tebi, blago tebi, da. Hvala ti puno. Hvala tebi, Srđane, na pozivu. Da, hvala ti na gostovanju.